Smemo tebe da pitamo neka pitanja iz opšte kulture? A, to ne. To kad van radnog vremena. Pobednica realitija dobija 50.000 evra, a pobednica slagalice 2.000. Prve pokazuju telo i dobijaju poslove, a druge znanje i ostaju nezaposlene ili rade za minimalac. Šta je u našem društvu bolje, biti starleta ili štreberka? Moj inbox je pun tih poruka. O devojčica, želim da kad budem porastem da budem kao ti, šta treniraš, šta jedeš, kako imaš ovako guzu. Da se razumemo, biti starleta u Srbiji uopšte nije loše. Koliko sam ja čula, one imaju svoju tarifu, pazi, ovo ne mislim, ništa pogrdno. Tarifu, recimo, da sedi u nekom noćnom klubu gde će doći mediji, ona dobija 500 evra za to već. Pa lepota jedna. Morala da razmislim dobro, mislim da ne kažem nešto preterano strašno. Smatram da je to očaj, ne znam koju bi drugu reč upotrebila. Nek se prijave, nije toliko strašno uopšte. Osim novčane nagrade i honorara, starlete neretko po izlasku iz realitija dobijaju posao, i to najčešće kao voditeljke. Sa druge strane, ispod imena učesnika u slagalici uglavnom piše nezaposlen. Marija je jedna od pobednica slagalice koja, iako ima završenu višu medicinsku školu, radi kao kasijerka u supermarketu. Trenutno nema posla u struci, vidjet ćemo nešto. Biće sigurno, ja verujem. Ovo je trenutno. Da li si možda stavila u svoj CV da si pobednica slagalice? Jes, stavila sam na nagovoru sestre, meni je to nekako bilo, ne moram sada pišem. Piši ti slobodno. Nije mi pomoglo, mada mojim kolegama je drago to što imaju nekog u kolektivu koje uopšte učestvuje u slagalici. Neuporedivo više medijske pažnje se poklanja starletama, gde izlaze, šta voze, ko im plaća skupa putovanja i koji deo tela im se vidi na selfiju. Da ne pominjemo stotine hiljada pratilaca na društvenim mrežama koji im šalju komplimente. Devojke koje pobede u kvizovima znanja javnost prati nedelju ili dve, a onda ponovo potonu u anonimnost. Pa mislim da se malo situacija popravlja u korist devojaka i momaka koji pokazuju određeno znanje. Pogledajte u novinama, na portalima, na Facebooku, ipak se veća pažnja poklanja, na primjer, slagalici sada, nego recimo pre 3-4 godine. Takva strana da će prave vrijednosti doći do sve većeg broja ljudi, odnosno gledalaca, da se neće toliko pratiti farme i ostali sadržaj toga tipa. Mislim da to trebalo ignorisati, jer vidim da svi komentarišu, ja ne znam, ova se ne skida s televizije, pa nema potrebe da je gledaš. Ja verujem, kad bi ljudi ignorisali mnogo više, da bi to nestalo. Najveći problem je što u starletama veliki broj devojčica vidi uzor, baš zbog toga što im se čini da žive lagodnim životom i da dolaze do novca bez napornog rada. Međutim, kakva je onda budućnost društva u kojem je takav način života ideal? Za Mondo TV, Marija Atanasković.